Milan Ilić iz beogradskog naselja Kumodraž mesecima pokušava da reši problem koji ima zbog lošeg signala Telekomove mobilne telefonije u svojoj kući. Sa Telekomom je sklopio ugovor za korišćenje box paketa na neodređeno vreme uz minimalni period važenja od 24 meseca. Za potrebe paketa Milan je sa Telenorove mreže prešao na Telekomovu. Međutim, dobijanje punog signala od tada počinje da liči na igru toplo-hladno. Prvi dan kad sam došao kući odmah, mobilni telefon mi nije funkcionisao. Recimo, dobijem vezu, počnem da pričam i ona pukne, sama od sebe. 100 metara odavde, da sada nema ni 150 metara ovako, onda tamo dobije se signal, može da se priča. Zvao sam Telekom, žalio se na taj problem, posle par dana stvarno su došli, posle 15-ak dana, i ustanovili su da signal nije kao u redu, s tim da će oni to da srede za najdalje mesec dana. Mesec Telekoma trajao je godinu i po dana. Obećanje dato Milanu nikada nije ispunjeno. Nisam dobio ništa napismeno, nego to mi je usmeno rečeno. I sad kad sam tražio da vam to priložim, rekli su da ne mogu da izvuku to iz kompjutera, ne znam ja zašto. Milan je svom mobilnom operateru 5 puta slao molbe. Nažalost, Telekom nije otklonio nedostatak u mreži, iako u ugovoru koji su obe strane potpisale jasno stoji da... U slučaju smetnje ili prekida u pružanju neke od usluga koje čine box paket, a u skladu sa opštim uslovima za pružanje usluga u javnoj fiksnoj telekomunikacionoj mreži Telekom, odnosno opštim uslovima za pružanje usluga u javnoj mobilnoj telekomunikacionoj mreži Telekoma, korisnik ostvaruje pravo na srazmerno umanjenje cene mesečne naknade za box paket. Umesto umanjene cene koja Milanu sleduje po ugovoru, dobio je... Ništa mi nisu ponudili, čak šta više nisu hteli da mi vrate moj broj mobilnog telefona 063, koji mi savršeno lepo funkcioniše ovde. Ja sam im tražio samo ovako da mi vrate moj broj i da daju njihov bilo koji da bi mogo normalno da vršim razgovor. Zašto nisu hteli da mi izađu u susret i na kraju su mi posle rekli kao mogu da mi vrate moj broj s tim da zaključim novi ugovor od 2 godine. Što je apsolutno sumanuto, suludo. Kontaktirali smo nadležne u Telekomu. Ekipa odeljenja za driving testove na našu inicijativu izašla je još jednom na teren i izmerila jačinu signala. Prvi test se obavlja unutar korisnikovog prostora. Dovoljan je mobilni telefon sa određenim aplikacijama koji za samo nekoliko minuta pokazuje kakav je signal. Ako je potrebno da se proveri širi rejon, onda vršimo outdoor merenje. Zbog ograničenosti ovih aplikacija i telefona samih koristimo laptop i merni uređaj posebno, znači kofer sa više telefona koji prikuplja više informacija. Međutim, više informacija nije pokazalo nove rezultate na lokaciji gde Milan Ilić živi, već je potvrdilo da je na mestu gde se nalazi njegova kuća signal Telekomove mobilne telefonije loš. U Telekomu tvrde da će rešiti problem postavljanjem nove bazne stanice i ističu da... Vremenski period koji protekne od gotovog tehničkog rešenja do postavljanja bazne stanice na terenu nije u kontroli Telekoma Srbije, to su poslovi koje ne obavlja niko iz Telekoma Srbije i ne možemo da utičemo prosto na to vreme, a ne želimo da postavljamo bazne stanice bilo gde u Srbiji, pa ni u Kumodražu, bez svih potrebnih dozvola, a posebno bez studije uticaja na životnu sredinu instalirane opreme. Mi ćemo se potruditi da taj proces ubrzamo u saradnji sa nadležnim organima i nadam se da će to biti u nekom razumnom vremenskom periodu i završeno. Iz Telekoma su Milanu Iliću predložili podizanje mikrostanice u njegovom dvorištu, od koje bi koristi imale i komšije. Jedno od mogućih rešenja problema jeste i instalacija neke privremene opreme koja bi našim korisnicima omogućila da kvalitetno koriste servis, odnosno usluge naše mobilne telefonije i mi ćemo se potruditi da u najkraćem mogućem roku instaliramo svu neophodnu opremu i na taj način premostimo praktično taj period koji je neophodan da protekne do trajnog rešenja problema postavljanjem bazne stanice. Međutim, porodica Ilić odbila je Telekomov predlog jer se plaši posledica zračenja. Oni nisu jedini. Na predlog Nevene Adžemović, bivše poslanice, uklonjene su antene za mobilnu telefoniju sva 3 operatera koje su se nalazile na krovu zgrade Fakulteta političkih nauka u Beogradu baš zbog straha od zračenja. U Telekomu ističu da su takvi strahovi neosnovani. Napomenuo bih značaj studije uticaja na životnu sredinu i zdravlje ljudi koji vrše sertifikovane zato ovlašćene agencije koje imaju dozvolu za rad od nadležnog ministarstva,
ne samo što smo zakonom obavezni da imamo takve studije, već je to i na samom vrhu prioriteta naše kompanije da poštuje sva pravila i da oprema koju mi instaliramo ne bude štetna kako za život i zdravlje ljudi, tako i za ekologiju, odnosno za životnu sredinu. Stanovnici ulice Jove Ilića, u kojoj se nalazi Fakultet političkih nauka, posle uklanjanja antena imaju sličan problem kao i naš sagovornik. Stalnog signala nema. Umesto žalbi na zračenje, sada pristižu žalbe na kvalitet usluga mobilnih operatera. Ukoliko želite da izbegnete ovakav problem, savjetujemo vam da pre nego što sklopite ugovor sa Telenorom, Telekomom ili VIP-om, najpre testirate jačinu signala operatera čiji pretplatnik želite da budete. To najlakše možete da učinite tako što ćete od nekoga da pozajmite mobilni telefon sa karticom operatera čije usluge želite. Ako to ne učinite, lako može da vam se dogodi da imate obavezu prema nekom od operatera cele dve godine, iako njihove usluge ne možete da koristite u svojoj kući.